Baby, как мало, baby, само хама. Как сам бребеба, една лудата. Афу, я сам све отиш таму поделио за рођендан, други дан кад сам добио. Небитно, разумеш? Добро, наравно. Da sad niko nema kafu jednu da mi da da popijem. Znaš, nemoguće mi to. Ima, sigurno neko, ali... Nema veze. Ne znam, ja nikom ništa ne tražem, ali eto, za kafu sam pitala dvoje, troje, niko nije imao kafu, onda sam se sjebala što sam ih pitala. Eto, ko mi vjerujem. Pa ja sam, vidjet ću samo sutra ko bude sve pivo. Ne znam. Ne računam ove što nisam s njima, se ne družim pa pivo. Ali nemoguće... Ja da imam... Ne! Ona je sinoć ušla. Ona je sinoć ušla, se normalna. Da. Neće se zanerviramo što je tako. Znači, situacija je... Ja opasno dobro pamtim situacije. Mogu da... Ja sam prvo odbila ti, ti se sećaš. A onda si njega ja, pa ja. Ja sam rekao, znaš šta? To su letnje naopštene, mislim, moje jedine, važi, to su moje, neka moja priča, uspomena nije mraža, važi. Ja ću ti ih dati, gledaj, skoncentriši se. Ti pružaš ruku, ja kažem, ja ću ti ih dati, ti pružaš ruku, projekte ja ti dan. Ali kaže, molim te, čim završiš, ti će da njih radiš i tako, i ti kažeš da hoćeš. Nije tako, bila je tu Viktorija, bila je tu Milica. Evo Viktorija, braći Milica. Milica je bila tu, Tanja, jesi bila ti tu? Samo Tanja, mislim, ja završim, važno, nije mi važno. Onda sam te noćiš, da li ja... Ne, problema nije, nije... Da li sam ja Mila na ove naočare nosila danas, cijela dobro? Ušte me ne interesuje. Sa šeširom. Ove naočare i ovi šešćih. A što si od mene tražila? A što si mene tražila? Prvo sam vas pitala. Dobro. I vi ste me rekli da imate samo dva pare. Da je Mila ne bio si ti tu, da. I nije mi dala. U nas ja znam, bila je tu rekla mi žena kupo se poslije. Ja sam dala, a sad ko je... Jel mi je dala Milanja? Ne, nije mi dala. Ali dala si za stolom, baby. No je? Ne, ne, ne. Te. Ovo su s dioptrije. Rekla sam mi, te su za sunce, ove su za dioptrije. Samo imaju staka. To ste mi rekli, ja sam se pomerila. I onda sam pitala Marijanu da mi daju, da sam odavde skrenuta. Dobro, ništa, znači, pukla sam za naočar i na seljačku foru, izvini, da nisim da si ti seljenka, da sam ja seljenka koja je poverovala da nešto ovako je kombinacija može da bude kulturno. Ja vam kažem da mi vi niste dali naočare. I vi mene ne možete da ubedite da ste mi dali kad mi niste dali. Dula, sad komentarišemo da si vrhunski. Ne, pa, sve vreme tvrdite da ste mi dali, a Mila ne važi. Ja se kažem, evo važi, nisim ti dala. Mila ne, molim te, recimo, pošto mi je lakše krivim sve dok. Da li mi je dala naočare? Ne, predavnom ne. Ne, ja sam otišla i tražila drugog i izašla. Čovjek kaže predavnom ne. Ja sam Mila na trenutku kad sam ti davala, ono što ne sećam i nije bio tučo. Niste mi dali uopšte, možda ste nekom drugom dali. Možda posle bilo, baby. Izvini, ja se izvinjam, ajmo zašto. Možda ste nekom drugom dali. Vaši. Mene niste dali. Vaši. A možete da pogledate tu buketu moga već? Što ću ja pogledati kad ja budem bila raspoložena? Sigurno me naočare niste dali. Ja sam vas jednom pitala Milana kad se ona bio ti tu i ona je rekla... O Bože, svašta. Dobro, ja ti se izvinjam, ajmo završim ovu tužnu kuću. Nema na čemu, mogla sam izvinjala, okej. Doviđenja. Molim te, nema više nikad ništa da mi tražiš i bit ćemo egal. Okej, potražila zato što je naočare ne nosila. Ja ti budem našla, ja ću ti prvo reći. Tebi izvinjati se još jedan. Ajde, neka, one ti to budu cijena. Ja vam kažem, sigurno mi naočare niste dali. To budu cijena te priče, vaš, naočare. Naočare mi sigurno niste dali. Milane, gdje je Saška? Pa nema je.